Okay. Okay. Pozdravo moje dragi kumine, dobrodošli mi u novi jebeni video, koliko sam čekala to da kažem. Jer moguće, jer moguće, sad bi vas oko sve zakrlio. Ej, ljudi, dobrodošli u novi video, dobrodošli u novu epohu, ovo je Gmina 2.0. Znači, ovako, prvo nego što krenemo, hoću da kažem da je prošlo 2 dana od kad sam stavila ovaj moj cmizdravi video i toliko sam preplavljena je slaba reč. Znači, dobila sam poruke od mojih, iz porodice, od mojih najrođenijih, koliko su ponosni i na mene i na vas i koliko su čitali komentare i svi su ono, znači, moved i touched i dodirnuti, a ja ponajviše. Znači, ja bukvalno evo ova 2 dana samo čitam komentare i plačem i čitam i plačem i šta mi gmiže po nozi sada. Jebim ti. Znaš šta, imamo neki nalet smrdi buba. Ja ne znam šta se to dešava. Priča je kao da su ljudi poludili sa sadnjom paulunija, pa su zato smrdi bube. Znači, poludele. Uglavnom ima ih ono more. Bukvalno samo tako lete ono i uleću ti u nozdrve. Ovi, stvarno sam ono... Ne znam uopšte ni šta bih rekla. I onda sam htjela da vam napravim live. Znači, kad sam postala video, pa sutradan uveče, pošto smo bili u gradu cijel dan, htjela sam da napravim live i da da vam kažem, to nisam htjela ništa ni da pišem na Instagramu, ništa, da bude nešto ono kao zahvaljujem se i da bude cheesy i bez veze. Htjela sam onako uživo da vam to kažem, koliko ste me dotakli i znači u životu mi više ništa ne treba, samo da čitam te komentare i imam dovoljno snage. Kao i uvek me uzdrmate i podignete, ali fora u tome što sam se razbolala, znači, ne znam, valjda neka je, nemam pojma, valjda sam toliko, treba i da dobijem, znači ultra sam emotional, kasni mi već, znači sva sam, ono, hormoni mi rade uzduž i popreko, drma me ovaj grip, znači imala sam noćas celu noć temperaturu i evo i sad isto bukvalno osjećam onako da gorim onako iznutra. Sve mi se uzbudilo, sve mi se pomešalo. Non stop plačem, znači non stop plačem. Što nije ništa novo za mene, pošto ovih proteklih godinu dana bez vas bukvalno svaku noć plačem. Ne znam da je bio jedan dan ono da nisam plakala. Dobra, ajde, u posljednjih mjesec dana je bilo mnogo bolje, ali to je onako neki standard bio za mene. Ali ovaj put sam plakala od radosti čitajući vaše komentare i hvala vam mine za to. Hvala vam beskrajno. Nadam se da znam, ne nadam se, znam da ću vam to sve vratiti čim mi bude bolje, kako mi bude bolje, sve više i više da se družimo i znate već sve moje ono želje koje su i my passion. Uglavnom, ne znam, eto, stvarno, osjećam se ultra giga mega povlašćeno i ono kao blessed i sve po redu. Stvarno, hvala mi, ne znam šta da kažem, ne znam šta drugo da, nemam pojma. I nisam ni htjela ovako da gorim, htjela sam da uživo da napravimo live, ali bukvalno kažem, totalno me odrma. I ali sam htjela da... Eto, snimim makar ovaj video, eto, za početak da nešto pustim na kanal. Mada mi još uvijek stoji kompjuter ovdje, pošto Ivan ne stiže da mi to sve poveže, ali snaći ću se ja, nebitno. Uglavnom, danas, znaš kako, osjećam se sad, ima u meni godinu dana emocija, godinu dana događaja, svega da vam to sve ovako izblebećem i ispričam. I imam to želju, ali ne, znaš, ono, kao od nečeg moram krenuti. Ne mogu sad samo heavy stuff da vam postojem, ono, znači i ja ću umreti. I nije mi ni bilo lako dok sam čitala komentare, baš zbog toga, jer me još uvijek to sve trese i u tome sam. Tako da, ono,
Moram malo pauza, pa ćemo onda mental health i emotional i ono sve živo što mi se izdešavalo, pa ćemo opet nešto ono za prdenje mozga, ono zarahu i gluposti. I tako, nemam pojma, ne znam ja. Uglavnom, idemo. Znači ovako, imam danas za vas... Jo, znači, grlo me jako ovej... Jer ovo gazi je malo da ne bi trebalo to da pijem. Prvo je Ivan imao ovaj grip. I to ga je treslo jedno nedelju dana i više. I ja kao, meni nije ništa, meni ništa, super, ja to sve huha. I znači, če... Majko rađe. Uglavnom, ne budem. Znači ovako, jedan danas za vas jesenji Zara haul. Šta sam sve nakupovala da smirim svoju dušu. I da učinim svoj život srećnim u ovim izazovnim vremenima za mene. Tako da ću vam tu pokazati, ali pre toga imam jedan paket da vam pokažem drugi, a to je paket koji sam kupila sebi kao nagradu što sam... Ju, kako me peče grlo. Kao nagradu što sam preživela magnetnu jebenu rezonancu. Znači... Išla sam 4 puta, gmine, 4 puta i kao neko ko je apsolutni klaustrofobičar od svog djetinjstva, znači ja ne koristim lift, onda znajte koliko je to za mene bilo strašno, tako da sam sebe častila, međutim, nažalost, nisam ništa od toga uspjela da potrebim, jer je već bilo hladno, znači ono bukvalno leto je bilo završeno za koji dan, ali nema veze, srećna sam što sam to sebi kupila kao onako neki... kako da kažem, remember, znaš, ono kao usjećanje na jedan veliki izazov koji sam prešla i uspjela i završila i ostavila iza sebe, koji mi je bio ultra giga mega strašan. Tako da, to ću prvo da vam pokažem i onda ću ti izvučem ove kutije koje su stigle za jesenji haul. Pre toga, na sebi imam majčicu koju sam kupila u Berški. Prošle zime, koja je toliko prijatna, ovo je neka, neki pamuk, nešto, nemam pojma, jako je lepa, onako, ide u X, ne znam kako da kažem, i toliko je prijatno da vam ne mogu objasniti, ono, taj materijal neki, onako, jako je streči, ali pamučni, baš je super iška. Ja obožat, kad to nisam rekla, na noktima imam, oh my god, na noktima imam Mine Pumpkin, samo što ne znam, sada ovo svetlo je ovdje fantastično, jel tako? Ne znam koliko ćete vidjeti, ali je onako kao onaj Jeffree Star Lipstick Pumpkin što ja obožam, je takva je boja, prelepa je. Uglavnom, idemo. Znači... Ovo je moja nagrada. Ovo je moja nagrada. Žao mi samo što je već bilo ono kao... Mislim, nije mi žao što je počela jesen daleko od toga, ali što nisam imala prilike da ovaj nosim, ali nema veze. Znači, uglavnom uzela sam 2 stvari su bile na rasprodaji. Ona letnja rasprodaja što ide, a ova jedna stvar nije bila. Bila je full price, ali nisam mogla da im odolim. U pitanju su ove sandalice. I sad ćete se smeti pošto su pink. U suštini ceo paket je pink, znači verovali ili ne. Ali, nemam pojma. Evo ga, ovako izgledaju. Oh my god, kako sad im odalim? Čekaj, nisam ih ni razdvojila. Da li ovdje u ovom podrumu postoje makaze ili su makaze gore? Ne mogu da se setim sad. Ne znam. Nema veze, uglavnom, evo ga. Ovako ću nekako pokušati da vam ih pokažem. Znači, prelepe su lakovane, pink, girly, jako je ova... Ova štikla jako je stabilna, znači... Bukvalno ne predstavlja nikakav problem. Možeš da ih nosiš uz farke, uz sve živo, znači stvarno su prelepe. I tako mi je nekako iconic što su pink. Da, baš za taj moj, ono, poduhvat koji sam uspjela, nekako mi je, nemam pojma, nekako su mi girly i podsjećaju me malo i na moju
ovaj, pokojnu Bakazoki, ne znam, jako sam i ženstvena. Tako da to je prva stvar koju sam se zatila. Zatim, druga stvar jesu, još jedne sandale, koje su takođe pink i izgledaju ovako. Ta-da! One su onako baby pink. Sad će mi ovde poispadati. Htjela sam ovde na ivicu okreta, ne znam koliko mi je pametno, ali ajde. Onako su skroz baby pink, kao neki satenski materijal, ne znam ni ja. Koliko može da se vidi. Ali su prelepe, imaju ovu kašanalu. Prekjut, ova štikla je ono, totalno možeš da hodaš u njima ceo dan. Nije nikakav ovaj izazov. I u komplet sa tim ove štiklicama. E, a inače stavila sam baterije ovde da se puni, ne znam, ćete vidjeti. Ove, ako mi crkne telefon, pošto pretpostavljam će biti dugo video, pa ćemo se prebaciti onda na kameru. Kamera ono kao nije snimala, brate, godinu dana. Ono, buđala se. Ide paučina unutra. E, uglavnom, uzela sam ovu tašnicu. Ovo je bilo nešto smiješno, tipa Hill 500 DMG, na rasprodaji i uzela sam ih kao da ih uklopim sa ovim farmericama, bože, sandalama. Ali u glavi su mi farmerice onako kao, znaš, tipa white tank top, znači majčica onako na bretele, bela koja je bila ovog leta opšti hit. Mislim da su svi nosili belu majicu na bretele, bukvalno me vraća sve na moj ono teenage period. Tako da, farmerke, bela majčica i recimo ovaj kombo, pre-cute. Za neku letnju varijanticu. Ova tašna ima u sebi lanac koji sam ja unutra vratila. I interesantno je da je taj lanac onako urađen skroz, uvrani ću sada da raspetljam, onako je mat taj metal. Nadam se da možete da vidite. I tako, to mi je nekako cute, nije onako shiny, nego eto, ima taj neki interesantni detalj. Tako da, eto, to je nešto što nema veze sa jesenjim holom, ali sam htjela stvarno da vam pokažem, zato što ovaj je vredno vaših očiju. I eto, moj neki poklončić za sebe. Ju, znači, toliko mi je nekako, kako mi valja ta temperatura, greje, onako mi je toplo, ali na nogama mi je minus 1000. Ono, buče moje zepice. Ovo mi je mama kupila. Bodra moja. Leti mi je kupila prošle zime. I obožavam. Uglavnom, možemo da krenemo. Vidite, da li ste spremni? Let's go! Ok, e da, ovaj sam otvorila. Jedan sam otvorila. Zato što je ovaj prvi stigao i onda sam htjela da isprobam moje farmerice. Znači ovako, znači prva stvar. Išla sam u promenadu i obišla sam cijelu Zaru. Bukvalno sve ono što je na sajtu, ja ne znam, ono 80% toga nema u radnji. Bukvalno, od modela farmerica, preko haljina, preko sukanja, tražila sam jednu kožnu suknju koja mi se jako svidela. Ma kakvi, znači ćao. I onda sam skontala, ok, što ne bi iskoristila foru, razumeš, koju možeš preko online. Znači, poručiš više modela ili više veličina i ćao, uživaš. Kad već nema u radnji, mislim, stvarno. A i iskreno, mislim, volim da idem, ali nervira me jako što nekako, znaš, kad se onako zapariš u onoj kabini pa isprobavaš, plus ne možeš sve da odneseš šta hoćeš da probaš, nego moraš u nekoliko puta, ono tamo čekaš red. Uglavnom, naručila sam nekoliko modela farmerica. Zašto? Zato što sam bukvalno ostala na... Moje, evo ovako, sad ću vam pokazati, evo ih ovdje gore, čekaj. Evo ih. Ovo su moje crne farmerice koje sam kupila u Zari.
kad sam bila deblja i ovo je broj 42. Ja sad nosim 38. I fora u tome što bukvalno su mi ovo jedine, ja sam ovo probala, sam ove čak i iskuvala da bi se smanjila, da bi se one nekako skupile. I jesu se malo skupile, ali ipak nije to dovoljno. Međutim, one su već toliko uništile, ja sam njih toliko nosila. Vidi, znači skroz su već katastrofa i izbledele su skroz. Evo, kad porediš sa novom crnom bojom, gledaj kako izgleda. Razlika, ne znam da li se vidi. Ali ovaj, stvarno sam ih, nekoliko godina sam ih nosila i stvarno obožavam. I super su bile duboke i sve, ali su mi postale velike i ovaj, skroz su se onako izlizale između butina. Tako da sam htjela da kupim sebi jedne nove duboke crne. I vidjela sam neke interesantne modele u drugim bojama, rekao, ajde, poručit ću nebitno pa ću isprobati. I sad, pošto sam ove sam već isprobala, ove tri modele, mogu odmah da vam kažem. Znači ovako, ovaj model Super Elastic, tako se zove. Evo, ovdje piše. Evo ga, Super Elastic. One su mi kao, znači, guzička, sve je ušlo kao rukavica, bukvalno, znači u njih. Fit like a glove. Fantastične su. Definitivno mogu da ih, da vam ih preporučim. Zato što stvarno sa Zarin farmericama, ne znam, ja sam mislila pre da sam ušla u štos u te njihove veličine, kružiće, trouglove i simbole i ostalo. Međutim, 100 puta mi se desilo da, da kupim i da su ono, bukvalno ne mogu list svoj da uguram unutra u nogavicu. Ili neke kupim pa su totalno velike, ili neke kupim pa su tako nekako skrojene x, y, kao jedna od ovih, sa što ću vam pokazati. Znači, nekako totalno... Nekako totalno. Ovi, hoću da kažem da su nekonzistentni sa tim svojim veličinama i da nikad ne znaš. E, ovaj mogu da vam kažem model da je stvarno superiška. Znači, što sam rekao, Super Elastic, moja veličina 38 i onako su mi fino, komotne, ne kolju ništa. Ekstremno su duboke. Ove, ja sam definitivno otvorena za ovaj sad novi trend low waist. Znači, kad sam ja išla u srednju školu, nosila sam farmerice koje su bile toliko low waist, toliko je bio nizak taj struk, da bukvalno ne možeš da sediš u klupi da ti dupe ne ispadne. To je tako bilo low waist, kad se setim, ne mogu da verujem da smo to nosili i uvek su dole one zvonare, onako onaj, sve ti se vuče po, i u katastrofa, katastrofa. Znači, to mi se ne sviđa, ali ovo je kao neki, što sad ova nova generacija, kao low waist, to uopšte nije low waist. Bitch, ne znam šta je low waist. Low waist je do ovde, razumeš? Ovo je ono kao ispod pupka, kao low waist. Uglavnom, super mi je taj trend i sviđa mi se i imam, kupila sam i nekoliko ovih, pa sam nosila letos, kako se zovu te, mom fit, jeans i one straight leg, super su mi svi ti trendovi, ali, skinny jeans su zakon. Duboki kat, da se istakne taj struk, da to bude bomba. To je meni, znači, naj. I nekako najviše volim. Znaš šta je fora? Fora u tome što sam ja u posljednje vrijeme jako sam se promijenila što se tiče štikli. Znači, ja non stop nosim štikle, ja obožavam da nosim štikle. Toliko mi, valjda, kroz to moje, taj moj mentalni pad i depresiju i sve što mi se desilo, jako mi je to pomoglo da nekako... ne izgubim u potpunosti tu svoju ženstvenost i da ne izgubim taj svoj feminin ono, spirit u sebi i onda sam, znači, uopšte ne provodim vreme u patikama. Gdje god idem, šta god radim, ja ću biti u štiku. Mislim, nije da ne nosim patike uopšte, ali ono. A kad nosiš ove te neke bell bottoms, zvonare i to, ona ti skroz pokriju cipela, a to, znači, to ne može da se desi. Cipela mora biti istaknuta, štikla mora da se vidi, dizajn mora da se vidi, itd. Uglavnom, volim skinny jeans i to je to. Znači, ove su mi stvarno superiška. Ove, probat ću sve, naravno, da vam pustim ovdje sa strane što isprobam itd. da vidite kako to izgleda. E sada, ove druge su katastrofa. Ove vam ne preporučujem nikako.
ušla sam u sva tri modela, 38 broj, sve je to bilo super, znači ne veličina, nego nekako kroj. Znaš kako kad uđeš u farmerice, posjetiš da su sve nešto ono iskrivljene, ovake, onake, krivo, sve nešto nekako nije skrojeno za čoveka, nema pojma. E, takve su ove. Znači, ove su Sculpt. Znači, Sculpt, te vam ne preporučujem, ne. Ako si moje građe, definitivno, ne znam, mislim, nije da ono kao sad, mislim, ne preporučujem, stvarno su nikako, jako su loše, nekako sve nešto vučil nazad, spuk, tripujem, ne znam, baš nekako. Ali kad ih gledaš ovako, mislim, vrlo su slične, isto su duboke, isto su crne, sve, kao sličan je kroj, ali nije, ima razlike. Znači, ove ću definitivno vratiti. Sculpt nije definitivno Sculpt, što se mene tiče. E, zatim imam ove. Ove ne znam, ove ću, pošto ima još ovih paketa da otvorim gdje ima još farmerica, pa kad budem probala sve onda ću znati. Ove su isto 30, ja sam znala šta piše. Da, ove su isto Sculpt. Ove mi nekako nisu bile loše, ali šta ja znam, nisam 100% sigurna, tako da vidjet ću. Znači, ove su onako kao neka prljavo siva boja. Ne znam koliko se to i vidi na ovom mom divnom svetlu, ali ove, šta ja znam, onako nije loše da kombinujem sa nekim mojim topićima i džemperima itd. Ove, vidjet ću još. Što se tiče kroja, onako sam pola-pola. Nije mi ovaj, kako su ove dobre, znači prelepe, znači kao, šta sam rekla, super elastik, fantastične su. Ove su mi onako i fifi, tako da to ćemo vidjeti. Gmine, znači ovako, ja sam, prije svega moram da uzmem vode, grlo me peče utra. Kažem kao kreten. Ali dobro, ovako. Ja sam sve gledala na telefon i izbrisao mi se taj snimak, ne znam kako i gde i kada, kad sam ovaj taj dan kad sam probala, tako sam ja sad opet isprobala za vas ove, iz ove prve kutije farmerice. E sad imam još jedan Sculpt koji je bolji nego ovaj crni, ne znam kako, ali ipak nisam 100% zadovoljna, tako da želim da budem diva, kraljica i žena koja na prvo mesto voli sebe najviše i uvek je... Znaš koja me je rečenica jako, jako, jako pogodila, pre jedno mjesec dana sam je čula. Koja me je u srž moj, znači kako mi je značilo kad sam čula. Slušaj ovo, jako jednostavno. I always show up for myself. Tako da sam ja u tom momentu odlučila da ću ja da budem ta osoba koja će uvek da se show up for herself, for myself. Tako da želim najbolje, razumeš? A ove farmerice nisu najbolje, tako da best of luck. I kupila sam ovu tašnu. Kupila sam ovu tašnu koja je koštala 1900 dinđi. Ovo tašno sam kupila zato što sam kupila čizme koje su lakovane i nemam ni jednu, bukvalno sve moje tašne su ili krem, ili pastelne, ili brown, nemam ni jednu crnu tašnu, to što ja crnu boju, osim mojih farmerica u mojoj garderobi, imam jedan džemper crni samo i to je možda neka majčica, eto. Ovo ostalo je sve nekako drugi, ne, crna mi nije uopšte moja boja, jednom rečju, tako da... Nisam imala nikakvu tašnu, ja sam kvatala, ajde uzet ću ovu kad je već na raspored, čisto dijem, rekao mi se, delovala mi je kao onako lako, ona pa uklopit će se sa tom. Sviđa mi se što je velika. To, brate, znači ne možeš da nađeš nikakve velike tašne. Nema nikakav džep unutra, ali tako? Ima ovdje mali džep. Evo ga, ima ovdje mali džep, 1900 sam je platila i ovo je sve unutra, onako možeš da staviš, da poneseš ono miksera ako hoćeš. I to je to. Nije loša. Sviđa mi se. Naravno sviđa mi se što ima ovaj lanac. To mi se sviđa. I sviđa mi se eto da imam crnu da uklopim uz ovaj ustečizme. I ako mi treba nekada pobacam ono hiljadu nekih stranca unutra, ima mesta. Tako da sviđa mi se. Vidjela sam sad da slična ovako veličina neka je bila brown. Mislim da sam je vidjela ovaj, da su izbacili. Ta mi se sviđa isto, ali
ne znam da li bi imala s čim da je uklopim. Pošto sam planirala tu svoju jesenju garderobu da bude kao nešto sve na bež, sve na krem, sve na... Jer ne, mislim, sad ja to pričam i držim crnu tašnu u ruci. Zato što ne volim taj ono trend da se prepustimo svi crnoj boji kao crna boja klasik i sad ne znam šta. Ne, baš hoću suprotno od toga da idem i tako sam nekako to planirala. E sad vidjet ćemo ko će mi uspeti i koliko će mi uspeti. Zato što, ajde, neću pričamo napred. Uglavnom, to je to. Ova kutija je finito. Idemo dalje. Treba će mi skalpel. Well. Dao nam je Ivana nož. Juzo mi je jastuk, jer ako sad mi kvariš sebe. Moj prelepi setup. Neću ništa, zato sam to počela da vam pričam, ali neću dok vam ne pokažem. Onda ću da vam opisnim moju viziju. Ajde. Jo, kako su prelepe. Oh my god. Og mine. Vidi ovo. Znači, išla sam sa Vanjom da shoppingujemo i da kupujemo nju. Ona je išla na neku svadbu pa smo joj tražili outfit. I ona je kupila ovakve crne, a ja sam htjela takve ove bele, jel? Međutim, nije bilo u Zari, znači nema ih bukvalno. Ja rekao, ok, naručit ću online i baš me interesuje da li će biti onako bela više ili na krem. Definitivno je na krem i to je ono što sam ja htjela. E, to je to što sam vam rekla. Znači, htjela sam da mi ide više na taj neki krem jer imam i onu perjanu jaknu koja je onako skroz kao neka kremkasta. I onda nisam htjela nekako crne čizme. Mada super mi je i taj kontrast kad neko ima krem coat ili tako neka boja kafe sa crnim i crna tašnica. To mi se sviđa, recimo. I red lipstick. Brutalna je ta kombinacija. Ali, ok. Uglavnom, to su nam čiznice. Da vidimo da sve ok. Jeste. Pa da, lijep ovaj cipzak. Odlično, znači. Evo, ako izgledaju unutra, znači nijemo nikako krzno, ništa nije, ne znam kakva zaštita od toplote. Definitivno nisu za ekstremno hladno vrijeme, ali jao što sam kupila prošle godine, prošle zime sam kupila jedne čiznice u Zari. Ljudi moji, koliko su me nosile po zimi, koliko su me grele, ja nisam mogla da verujem. Vidjet ćete sigurno outfit od daily nešto ove zime u njima, pošto ih obožavam. Fora u tome što imaju gigantsku platformu, ja to nisam imala pojma. Znači, koliko ta gigantska platforma tebe u stvari izolira od hladnoće. Recimo ovako, cipela koja dodiruje dole kad hodaš, znači ide direktno hladnoća. Međutim, kad ti imaš ovako onu platformu, koja razlika? Ja nisam mogla da verim koliko me greju. Najobičnije čizmice od lako onog Sky, ono, bukvalno. Tako da, eto, to je to. Ja, sviđaju mi se, jako sam srećna. Jako su lepe. Fantastično izgledaju. Prelepo, prelepo, prelepo. Bože, nikad nisam mislila da ću ja biti osoba koja nosi bele. Dobro, ovo nisu bele, definitivno ima razlike. Definitivno, definitivno. Znaš, ona onako ubi bela boja, ono, ipak je nekako mi to samre, ono, i drugačije nego kad su ove ovako kao neka bela kafa ili kako već da ih nazovem. Jo, fantastične su, fantastično izgledaju. Ok, idemo dalje. Čekaj da im koja je lakša. O, da vidim ovdje što ima. Pošto ovdje ima i nekih stvari koje sam naručila Ivanu. Tako da, jao što sam mu naručila košulju lijepu iz Zare, ne znam da je. Mislim da li je ovdje obesio. Jako je lijepa, onako Texas. Oh my god, jao bože kako je lijepo, kako je lijepo. A ovaj moment, gledaj ovo. Nešto najlepše za žene, najlepše. Zimeš? Jao.
Da li ste spremne, Nine? Da li ste spremne? Oh my god! Joj, da li sam pogrešila u veličini? Uzela sam M. Znači ovako, kad sam videla ovo flafasto čudovište, ja jednostavno nisam mogla da odolim. I drago mi je što nije ona čista bela boja, nego onako kao ta neka off-white, više ide na tu neku kafu, vanilu, nešto na taj fazon. Ima onako malo touch of cream u sebi. Jo, bože, moram ovo odmah da probam, da vidimo kako izgleda. Uuu, ima divnu postavu, fino. Mogu vam reći da je ovo nešto ultra udobno, prelepo, toplo. Jako sam zadovoljna što sam uzela M, zato što mi je ova veličina rukava savršena. Znači, ništa mi nije ono da je kratko ili predugačko, to mi se jako, jako sviđa. Vidi ovo, znači, taman, bukvalno kako mi ide. Jako mi se sviđa što je ova giga mega kapuljača, ova aqua. Znači, ogromna je. Ja ne mogu da podnesem jakne i kapute bez kapuljače. To u mom svijetu ne postoji. Ja ne mogu. Znači, ja kad duva vetar ili kad je hladno, ja moram imati kapuljaču. Znate me, to sam rekla već 500 puta. I sviđa mi se što je ovaj cipzar. Nekako onako možeš da bude onako taj kao neki teddy bear, ono, kao sportski sa patikama, helankicama, a može i da bude onako elegantna varijanta. Ovo, jako sam srećna, samo što, evo sad, znači, cijela ova trenerka, sve nogavice, sve je od ovog fluffa, to da znate. Ovo, na crno, doviđenja, prijatno, ja bolje da sklonim ove crne, rip, bolje da ih stavim ovde. Ove, eto, to je jedina, da tako kažem, mana, ali sve ostalo je fantastično, jako je mekan, oh my god, prelep je, prelep je. Prelep je kod. Znači, ovaj sam uzela u veličini M. I gde je ovo čudo? Platila sam ga 7590. Nisam rekla za čizme. Čizme su, znači moj broj 37, 6990 su ove čizme. Evo ga. Znači, to je to. I ovo je ovaj kaput. Super iška, jako sam srećna, dobro, zadovoljna sam. Ok, idemo dalje. E, vidi ovo, ne znam li možete da vidite, ali vidi je, gledaj, svuda ih ima. Beži! Dobro, nije me to smrdilo. Ok, znači sljedeća jakna je ova. E sad ovako, znači ono što sam sigurna, jeste da ste vidjele gomilu, znači ono, youtuberki, mislim, bar ovih evropskih što ja pratim, znači, sve su poludele za zarenim onim, oni kažu žile, onaj kao prsluk, bukvalno ovako ovaj avijatičarski fazon, samo što je mnogo svetliji, onako je oversize, to se rasprodalo u momentu i nisam ni obratila pažnju na to, stvarno. Te kad su počeli vide i svi živi nose, znači ludilo, ok, nema ga više. E, onda su počele sa ovom jaknom i ne bukvalno ova, nego jedna prednje koja je izašla, pošto u stvari ima jako puno varijacije, ima crna, brown, tamno brown, kratka, krop, ovako, onako, ima čak jedna skroz onako bela za plavuše, prelepa, prelepa, isto ovaj kao avijatičarski fazon. I onda su poludele za tim, jedna koju baš pratim, devojka mi je toliko osladila, a ja, znači, ja sam takva, ja kad vidim da majčke to nose, onda i ja to želim, jednostavno, i ako mi se ne sviđa, nađem načina, jednostavno mi se svidi, ne znam, to je taj neki, ta neka moć, ono, razumeš, majčke. Uglavnom, jako mi se svidjela ta, ta kao neka tamno brown varijanta. Međutim, onda su izbacili ovu. Ja sam bila u fazonu šta da radim, da li da uzmem tu ili ovu ili ne. Ova mi je nekako bila, kad sam je vidjela, odmah mi je bila Lara Croft i Tomb Raider. A ako sam iko ikad želela da postanem u životu, to je bila Lara Croft. Tako da kad sam vidjela ovu jaknu, odlepila sam i morala sam, znači, da je kupim odmah. Tako da ona izgleda ovako, prelepa je. Unutra ima ovaj teddy bear,
slatki i onako prilično je tanka, znači baš je za ovo neko jesenje vreme, nije ono za neku full zimu. Mogu vam reći da je ova brown boja prelepa, prelepa, ali mene sad jako kopa. Viš ti šta ti je taj influence majčki, sad mene kopa ta veća jakna, taj oversize. Da li možda bi bio topliji i deblji nekako, ne znam. Nemam pojma, ali vidjet ću ajde kad je probam, ali je prelepa i ova brown boja. Mogu vam reći da na sajtu ovo deluje mnogo nekako žuće, nego više onako, znaš onako ona karamel brown, nego ova ovako brown, tamnija. Tako da čisto eto to da znate. I ovako izgleda nazad. I to je to. Sad ću ja nju da obučem, pa da vidim, da vam kažem onda utiske. Sam odsekla sebi glavu. Kao da nemam ništa na sebi, bukvalno. I onako je, stvarno imaš taj osjećaj više da je jesen jakna nego zimska, kako mi deluje ova druga koja je oversize. I ne znam, brutalno je. Mislim da ću je zadržati. Mislim da mi se sviđa, vidi, uklapa se ovo krem sa ovim čizmama, bukvalno full on. Sve topina, topina, topina. I mislim da je onako super i za farmerice, i za trenerku, i za patike, i za nešto elegantnije. Odlično je, baš, baš, baš mi se sviđa. Tako da, definitivno ova jakna mislim da ostaje, bez obzira na ovu oversize. Ne znam, možda je uzmem, možda i ne, vidjet ću. E sada, ovdje više nemam mesta za kutije, imamo još jednu, ovo je posljednja, koja mi je došla ovako, verovali ili ne. Nadam se da možete da vidite ovo. Skroz je probušena bila, vidi ovo, do papira. Da vidimo. Vidi ovo, vidi ovo, gledaj. Ok, bitno je da ovdje nema ništa. Znači, kupila sam ovaj kaput, mine. Ovo je kaput sa kapuljačom. Platila sam ga koliko... ili sam vam rekla za ovu jaknu, koliko je koštala. Jakna je znači M, veličina 7590 i nisam rekla da super mi je dužina, znači skroz je true to size, što se kaže baš je M i super su mi rukavi i sve. Zato što da sam uzela S, bila bi mi super, ali ako hoću da uzmem neku deblju majčicu ili onako, znaš, onaj džemperić neki koji je deblji, malo oversize, mislim da bi se gužvala u ovome, tako da definitivno preporučujem M. E, a ovaj kaput je koštao 4.990, veličina M. I on izgleda ovako, sad ću samo da skinem ove dugmiće. Znači, on je u stvari bio moja inspiracija za ove čizme. To je poenta, koje se fantastično slažu sa njim, fantastično. I volim što ima ovu kapuljaču. Evo ga, ovako izgleda. Boja je skroz ta neka tako kafeno bela, kremkasta i ima ovaj pojas na vezivanje, ima divnu veliku kapuljaču. Sad ću ja to da probam. E, mene ovako, znači onako mi je, ne znam, na rukama mi je malo, vidiš kako mi ide ovako ovaj rukav. I u struku mi je malo širi, kao da, znači kada kopčam ovo dugme, ne mogu tako da ostavim, moram da vežem. Mada on se ok, tako se i nosi vezan, ali ne znam, mislim da možda ipak S. Da sam možda preterala ovdje sa veličinom, da sam trebala da odem u manju veličinu. Mimo toga, fantastičan je, ali ovo definitivno je jesenja varijanta, znači da se ogrneš, znači apsolutno nije nema lining iza, nije postavljen, nego je samo ovako, znači prilično je tanak. Ovo ti je ono da se ogrneš kad ideš negde i ispod neka haljinica ili ako ćeš neku sportsku varijantu, ali definitivno neće te ugreti. Ne znam, vidjet ću još za njega stvarno. Boja je prelepa, sve mi se sviđa, materijal, sve se sve, kroj, kapuljača, sve je odlično. Samo možda ta veličina, ne znam. Zatim, ovo je Ivanov
ovo sam Ivanu trenerku poručila. Tako. Jeste. Ovo sam, ovo sam sebi bodi naručila. Da, ovo sam naručila bodi, ovo je bio baš povoljan. 1590 dinđi. Izgleda ovako, čist pamuk. Ovo sam uzela da imam ono da kombinujem sa ove helankicama, sa farmerkama, sa raznim kombinacijama nekim. Vanja je uzela ovakav crni i ovaj, onda sam od nje videla. Jako mi se svidelo kako njoj stoji. Baš je divan, pamučni, ono onako tanak, onaj prijetni materijal. Brown boja, čokoladno, šta ćeš više za te novce. Zatim, ovo sam naručila farmerice, opa, ovo osjećam po dodiru da je onako onaj deblji džins. 38, platila sam 3290, ovo je vintage skinny. Evo ga, ovako izgleda. Znači, ne znam, kada probam, onda ću vam reći. Utiske, prilično su duboke, onako tamniji je taj neki kao denim. Ali više onako ima onaj prljavi neki fazon, kao da onako na brown nešto, na taj, ovej, na tu foru. Ok, vidjet ćemo vintage skinny kako su. Ovaj, nemojte da se plašite ovog ovde, ovo je spider. Ja ga zovem tako, to je ovej... To je spider, razumeš, u kojoj ćeš uvijek da raspizdiš ili ruku, ili lakat, ili glavu na ovom krevetu. Ali on mora da bude tu pošto drži PlayStation, da ne PlayStation, nego Switch, tako da. Uglavnom, kad smo već kod dive i savršenstva za sebe, ove farmerice, ja, ljudi moji, oh my god, pre svega ovako. Znači, pre svega ovako, moram da se uopšte wrap upujem oko ideje da ja nosim 38, to je još uvijek za mene šok. Još uvijek za mene šok koji ono, ne znam, mislim, mogu da se naviknem, prijem i okej, osjećam se super, ali ono kao, navikla sam da nosim 42, razumeš. Uglavnom, ove farmerice su još bolje nego ove elastik, kako sam rekla se zove, super elastik. Ove vam preporučujem ultra, giga, mega. I razmišljam, vodim se mišlju da poručim možda još jedan broj manje, znači da poručim 36 da probam, jer su, neću ove vraćati, predobre su, ali znam da kad mi je nešto onako komotno, da kada se par puta nosi zarene farmerice se rastegle, uvijek i na to moraš računati. Tako da ne znam, uglavnom, evo ga, vintage skinny, broj 38, ljudi moji, savršene su uz moje tijelo, ovako, znači, skroz, razumeš, iz struk sam dobila sve, osjeća se fantastično u njima, izuzetno su duboke, dobiješ ono waist, znaš kakav, brutalne, subbrutalne, i boja je onako kao neki, baš to je kao warm wash, ne znam kako bih ga rekla, znači, onako, brownkasti, nisu one onako letnje, hladne džinse, ono levis, ono fazonke, leviske fazon. Nego su ono kao na neku brownkastu, definitivno ove ostavljam, definitivno brutalne su, brutalne. Ok, mire, definitivno više nemam snage, fizički, da se preslačim. Znaš kako mi je u nosu, onako daš onako kad te stalno tera da kiješ i kiješ svakih 5 minuta, onako ono kad te šešolji. Ovako, gledaj, znači, bitch, ove vintage skinny, oh my god, znači preporučujem vam gmina wholeheartedly. Čak je i materijal, onako, evo recimo ove sa što sam low rise probala, ove sculpt. Onako je tanak, ne tanak na tanji faza, nego onako oštar, grub ovaj materijal. A ove vintage skinny su onako, vidi se da je malo više luksuzniji, taj materijal onako nežan i debel, pravi, onaj zimski. Znači, ove dve vam preporučujem, topina. Ostavit ću vam naravno sve linkove, znate da sam totalni manijak za to. Znači, vintage skinny. U crnoj i u ovoj boji definitivno obe ću da zadržim. Duga je zima gmine, bit će hladno, to će se sve iznositi. Moja debela guzičetina, razumeš kad krene da ide lijevo desno, to se izliže u momentu.
Znači, definitivno ostavljam super elastik. One su, nije tako luksuzan taj materijal, tanje. Znači, preporučujem skroz i tu liniju, super elastik, stvarno super riška. Te crne ću ostaviti kao neka tanja varijanta, ove dve imam kao deblju. Ovo vraćam, uopšte me ne interesuje. Znači, apsolutno scalped, ne. Mislim da u ovom videu gde sam ove sad probala, u ovom traju ono što sam vam pustila ili ću vam pustiti, nebitno. Ove, baš vam pokazujem nazad kako vuče taj zadnji deo. Jednostavno vuče nazad, nije kao da je skrojeno. Znaš kako, skrojeno je ovako, kako ti ide struk, ovde ti je pupak. I skrojeno je, znači ovako ide waist, znači struk ide ovako i onda se ovako spušta na bulju, ovako nazad na guzicu. Znači, valjda treba bude jednako, ne znam, ne kapiram tu koja je tu logika. Tako da kažem, jako je onako loše skrojeno. Eto, to bih, tako bih opisala ovu scalped liniju i ne preporučujem vam je nikako. Ja ću ovo sve vratiti natrag. I to je to. Oh my god! Znači, vidjet ću da li ovaj vintage ima još neku boju, ali kontam da mi ne treba. Imam crno, imam ovu jeans bojicu, nema potrebe da divljam dalje. I imam još jednu posljednju stvar da vam pokažem za današnji haul, a to su ove čizmice koje sam vam spominjala sa ovom tašnom, da zbog čega sam ih kupila. Tako da ću sad vam pokažem kako one izgledaju. Ovo sam videla da ima u radnji. Međutim, pošto smo birale taj outfit za njenu svadbu, ja sam htjela da je častim i kupila sam joj tašnicu, prelepu tašnicu. U stvari, pustit ću vam ovdje njenu sliku da vidite moju sestru Vanju. Kako je slatka, koliko je lepa i zgodna, obožava je sestra, ljubim te, sunce moje. Jako si mi lepa i tako sam srećna kako smo to sve osmislili. Našli smo joj divan blazer, suknjicu kožnu je kupila. I ovaj crni body što sam pokazala, kao što sam je uzela brown od nje i čizmice. I onda na to je jako dobro išla ta tašnica i onda sam ja nisam sebi ništa kupila. Kupila sam i njoj tu jer je tako bilo dobro. Onako sa cvjetićima, prelepa, prelepa tašnica. Što sam ja sad to rekla, nemam pojma. Da, videla sam tada ove čizme i htjela sam da ih uzmem, ali nisam više imala para. Izgledaju ovako. Ta-da! Znači, reci kakve su, reci, znači kupila bih tada još u radnji, stvarno da nisam potrošila novac na tu njenu prelepu tašnicu, ali hvala Bogu bile su i na sajtu i bilo je brojeva, tako da sam presrećna. Znači ovako, evo, ovako one izgledaju. Skroz su, znači, ono, S&M lakovane. Pazi, ovo ti je ludilo. Ovo ti je moja bakazoki u esenciji. Znači, ona sad sa oblaka gleda mene i ponosna je, razumeš, na moj stil i što njena unuka kupuje. I to mi najviše znači. Nas dve smo od uvijek imali isti ukus, Zoki i ja. Zoki, ja i Valja isto. Znači, nas tri u našoj rodbini. Ostalo sve žene su onako prilično hipici ili onako neka klasika. Nas tri smo uvijek bile fashion forward again. Uglavnom, da vidimo mi kako to izgleda. Dobro, ne mogu sad na ovu trenerku, stvarno ko kreten. Ali 37 broj sam uzela. Ima ovaj cipzar sa strane. Znači, prilično su onako tanke, prave jesenje. Ovo čudo možeš da nosiš na farmerice, na skinny jeans, na neku varijantu sa, znači one oversize farmerice koje su onaj mom fit ili straight leg ili bell, ali onako da je, onako su baš jako kao velike, onda onako malo, recimo jedan deo upašeš, jedan onako da prekrije i gore kaput oversize, mislim da je isto i neka cool tašna, bilo bi fantastično, a i na neki klasični fazon sa skinny jeans možeš isto. Sviđa mi se ovo što ima kao ovo Zara ovde. Baš je slatko, prekjucu. Nadam se da će se to uklopiti sa ovom tašnom jer nije isti lak. Vidiš, ovo je baš ono full on lakovano, ovo nije. Onako je više kao samo sjajna, ali nebitno, brate, who cares. Ne idem baš u tolke detalje, jo, prelepe su, prelepe su. Broj 37 i platila sam ih. Koliko sam ih platila?
oko 5000, tako nešto je bilo. Ja mislim. 45 evra ovde piše. Uglavnom, to je tog mene. Želim da vam se zahvalim za ovu priliku da mi se misli skrenu sa konstantnog stresa, borbe, mentalnih uspona i padova, fizičkog bola i svega ono što proživljam daily. Jako sam srećna na toj prilici i nemam šta da vam kažem. Hvala vam što postojite, što ste tu za mene, vi ste mi potrebni. Ultra mega, koliko god sam dobila poruka, ja vi na kada snimati, ajde, ne mogu bez tvojih video, e, isto toliko ste i vi meni trebali i mogu vam reći da mi je nekako sada mnogo lakše zato što sam vam rekla istinu i rekla sam vam, jednostavno sam se otvorila do kraja do flaperu. Otvorila sam se do kraja da eto vidite šta se dešava i kroz šta prolazim. Ne znam, pričat ćemo još o svemu tome, ali neću sada da idem u tu stranu. Uglavnom, ljubim vas, nadam se da ste uživali uz ovaj video i to je to, vidimo se u sledećem. Ćao!